Na festivalu ženskog stvaralaštva na trgu pirotskih ratnika, prirodna kozmetika, unikatni cvetni aranžmani, lebdeće šoljice, rukotvorine inspirisane tradicijom, magneti i drugo. Svoje proizvode predstavilo je 30 učesnica iz Pirota i drugih gradova. Kažu da im ovakvi festivali znače. Ja sam na ovom festivalu izložila prstenove za salvete, podmetače za čaše. Imam sad nešto novo, sam radila ove sezone lebdeće šolje i prstenove bižuterije. Kako najčešće plasirate svoje proizvode? Preko interneta većinom radimo i ovakve manifestacije naravno da nam znače. Ovo je mašinski vez, znači na peškiru trenutno samo radimo, tako da može bilo šta da se izveze, neka poruka, bilo koja aplikacija. I tako. Kako plasirate proizvode? Pa trenutno ovako, samo i na internetu imamo stranicu našu i tako. Koliko znače ovakvi festivali? Mislim da znače zato što se sve manje cene ovakve vrste i poklona i proizvoda i ljudi čak tu nešto rade i neke ručne svoje, znači proizvode, mislim da bi trebalo malo više da se to ceni. Pored dečjih kapica koje imamo tradicionalno za 8. mart, iako nije povod, ljudi ih kupuju stalno, sad imamo vilinske kućice koje su u stvari lampe i koje vrlo dekorativno i romantično izgledaju u bilo kojoj prostoriji. Koliko vam znače ovakvi festivali za plasman vaših proizvoda? Znače mnogo jer ljudi onda vide, javljaju nam se, tako da prodajemo i van festivala. Raznovrsne rukotvorine izazvale su i ove godine veliko interesovanje Piroćanaca. Lepi peškiri ovakvi i da kažem neke sitnice. Predivno, ima sve, tako da može i nije skupo, pristupačne cene. Festival tradicionalno organizuje Udruženje žene Juga koje i na ovaj način podržava žensko kreativno preduzetništvo. Ovo je jedan vid solidarnosti našeg udruženja sa našim članicama koje stvaraju domaće radinosti. Nije samo 8. mart dan i povod kada govorimo o ovakvom vidu podrške. Ovaj datum 8. mart jeste važan, ovo jesu žene radnice, one su nekada radile u pirotskim fabrikama, zbog takve neobične ekonomske i teške situacije, one su svoju kreativnost pretočile baveći se onim stvarima koje su u stvari njihova ljubav. Iz udruženja kažu ovakvih festivala bit će još tokom godine, sledeći u vreme uskršnjih praznika.